Voda. Ima, nema temperatura da stane. Ali je mnogo blizu. To je. Za tebe ovaj s kamionom plavi. Pa će ga puštiš da prođe ili još? 30 metra. Neće ga puštaš? Neću. Sad je blizu. Šta tera, drva? Drva. To je na Vesnu 9. Ne znam da legnemo u trljanj, ima kosa da mi se natapira. Znaš koliko ima da bude, pa kono već je kosa da češta. Eto ti je kuće, to je kuće. Šta? To je li kuće? Da kuma da pokažeš. Nemoj ovo! Gledaj. Jebote, evo. Udavi! A li ono Grčeva bega, vam se Pogorančić opa malo. Omolecko. Tamo moramo pravi pastirac. Ma jeste, Šarpolinovac pastirac. Op, op! Aha. Ja, Facebook 2. Aca i Mlada nemaju profil. Ti na prave kaže. Zajednički. Zajednički. Obrisali, čim se ženio odmah obrisali. Babu dole. On? On malo si istrik uvaja. Otvori oko mi to ogledalo da vidim malo. Ovako? Aha, još. Ovako? Novo, prati malo. Dobro, ništa više. Na go? Aha. Znači na gor dol? Dobro, ništa više. Ali zatvorite se, kome je šiva. Dugarina? Nemoj nekada jedan će prokuo. Tako je kume, ne kaže. Tu smo dali naftu. Da. A gdje je Ivicina kuća? A ispred ovamo još. Još smo prošli. Kod onih borovi skrećeš. Aha. Opasan je. Ona se tamo muva on gdje je kumašna. A on dobar s kumašna? Dobar. Prošle godine su vozili maline zajedno za Zadru. On je kumašna? Ti si puniji nego on?